Jaserštajn, od kada ti obećavaš da ćeš postaviti preživljavanje Srbija 5? Šta? Drugi youtuberi mnogo češće postavljaju klipove od tebe. To nam se uopšte ne sviđa. Tako da smo odlučili da tebi priredimo jedno preživljavanje. Čekaj, ko je ovo? Imaš 15 minuta da se pojaviš u Dunavskom parku. Nadam se da znaš šta treba raditi. Okej. Ej, sine, došao ti je drugar! Ćao Igore, otkud ti? Uživajte! Igore, neki klinci mi tu šalju poruku kao dođi u Dunavski park, nisi postavio dovoljno klipova, sad ćemo ti se osvetimo, bla bla bla. Nego, si ti dobro? Što me tako čudno gledaš? Igore, šta radiš? Igore! Igore! Deca! Ti vidiš da se mi zajebamo? Ko vi? Uskoro ćeš saznati. Igore, tako se nismo dogovorili. Tvoj zadatak je bio da ga dovedeš vamo, a ne da ga prebiješ. S mesta se vrati u park. Čekamo tu u parku. Bolje kreni odmah. Halo? Tozo! Počelo je! Znam šta treba raditi. Ej, gde ćeš sine? Ne mogu da pričam, moram da spasim YouTube kanal. Deca. Slušaj, ne već šta je rekao? Idemo na 3. 1, 2, 3. Jaserštajn, pripremi se da umreš. A gde je Marek? Marek, gde si ti? Ma ja mi jasno na autobuskoj. Ne mogu brže. Možemo ovo i bez Mareka. Mi imamo armiju. A jeli? Ja imam Tozu. Dobro što ste došli, nego šta sad treba da radimo? Ne brini, znam šta treba raditi. Dobro, ali gde su ostali? Prati nas, ajmo. Sile! Milane, Sile, Petre, Sile! Tozo, Sile! Milane. Ćao svima, ja sam Cile, ništa više, ništa manje. Tebi čak i Mare kaže Jaserštajn je sranje, dok ja tehnologijom deci širim znanje. Svaki dan ja stavljam nove klipove, dok tebi mesec dana traje samo jedno snimanje. Ti si sam dok imam svoj tim, zato idi kući Cile snima live stream. Za moj klip treba više vremena, zato što je kvalitet višeg stepena. Hajbujemo realni Cile, jer znaš ti kompjuter ohladiti. Daj ga meni buraz, jer znam šta treba raditi. Zbog sira i paštete tebe prati samo dete, dok ja gađam svoje mete i gledam gole tete. Dobar si ti lik, Tozo pokaži mu jedan trik, ali nemoj da se sigraš. Marek, nastavi da igraš. Kad će novi video, Jaser? Uvek nas slažeš. Loše si sanjao, ha? I jarac kažeš.
Dosta je bilo Cile, pitaj ko Vasko ko je pro. Zahvalio je se za sinoć i to je to. Halo? Lepo odigrano, Jasenstein. Ali sada ćemo da vidimo kako ćeš se snaći bez svoje ekipe. Bolje bi ti bilo da se vratiš kući, Jasenstein, pošto se upravo nešto loše događa sa tvojim YouTube profilom. Ako mi ne veruješ, požuri kući i možda ćeš saznati. Šta? Tvoj tata je sve ovo organizovao. Tako je, sine, zar nisi iznenađen? Kontaktirao sam sve tvoje drugare youtubere da nam pomognu. Čekaj, to znači da su one batine i pretnje bile deo vašeg iznenađenja? A nije bilo toliko strašno. Pa, ako me je bilo toliko bitno da izađem iz stana, što me jednostavno niste odveli u bioskop? Pa vidiš, toga se nismo setili. Čekaj, ali gde su Cile, Marek i ostali youtuberi? Pa, nisu mogli da dođu. Nema ih više.